Zato su komentari na njegovu posetu Kosovu ništa više nego pamfletizam, čija je osnovna odlika, opet po Konstantinoviću, da se obračunava u ime neke već date, nepromenjive i večne istine, navodi Vučić. On za Blic piše da su za deo Srbije i za region te istine odavno postavljene i da se ne dozvoljava nikakvo njihovo revidiranje, a to dodaje podrazumeva da je Srbija za region uvek kriva, uvek želi da ratuje, uvek da se širi na račun drugih, da osvoji Balkan. To što sam jasno rekao da želim da osvojamo laptopovima, znanjem, knjigom, olovkom i to ne Balkan, već budućnost, mirno je zanemareno. Jednako kako je u Srbiji deo javnosti prešao preko toga da je tokom posete Kosovu jasno načinjen diskontinuitet s Miloševićevom politikom. To se jednostavno ne uklapa u napred postavljenu istinu dela Srbija po kojoj je on a priori loš, a priori za rat, a priori deo Miloševićeve velikosrpske hegemonističke politike. Zato, konstatuje predsjednik Srbije, komentatori tako jasno preskaču sve delove koji im ne odgovaraju, koji narušavaju njihovu istinu i koji se ne uklapaju u mit o zlom Vučiću. I tu je negde osnovni problem. Moja politika je politika protiv mitova i večnih istina, a sa druge strane su oni i s leva, i s desna, i kvazi nacionalisti, i kvazi građanstvo koji žive na mitovima i od njih. Matrica je ista, razrada je drugačija, ali je zaključak opet isti. Tako sam ja za jedne izdajnik Srbije, za drugi izdajnik pravde i demokratije i zato je sasvim jasno da ni jednima ni drugima ne odgovara kad za Srbe sa Kosova vrlo jasno tražim prava, a ne teritorije, dogovor i kompromis, a ne rat. I kada po hiljaditi put izgovorim reč mir, naježe se ti iz istih šinjela, krenu sa pamfletima, jedni zato što bi stvarno voleli rat, drugi zato što ne mogu da prevale što baš ja taj rat nikako ne želim, piše Vučić za Blic. Kada se tome doda da je za sve njih mnogo važnije da njihov protivnik ne uspe, nego da se zaista postigne rešenje, onda se dobije zaokružena pamfletaška zajednica. Vučić međutim primećuje da ista mitološka postavka postoji i u regionu, te da je Srbija po tom mitu glavni krivac i u 20. i 21. veku. Zato bi, kaže, oni voleli da on ponavlja poput Miloševića da ni oružane bitke nisu isključene i voleli bi da sam njegova politička reinkarnacija. Zato i čuju samo ono što bi voleli, a ne ono što je rečeno. Zato što im ne odgovara Srbija koja je normalna, Srbija kompromisa. Srbija koja svoje mesto u svetu hoće da nađe radom i znanjem, a ne oružjem. Zato bi im čist sevap bio da pregovori propadnu, da otpočnemo rat sa Albancima, da istrebimo jedni druge i dokažemo mit. Vučić piše da na Palanačkom Balkanu i dalje važi zlatno pravilo da komši crkne krava, a da je poseban problem ako on tu ideju odbije, ako proba da nađe lek i za sebe i za druge, ako poželi promenu zbog koje će postati bolji, uspešniji i jači. Kako kaže, čak i ako ponavlja stalno mir i dogovor i kompromis opet ne vredi, utvrdit će mu loše namere, pričat će kako laže, tražit će zaveru, loš zaplet. Sve da ne bi morali da priznaju da je mit pogrešan, a sve to da ne bi morali da se bave sobom i sopstvenim promašajima i da bi uvek imali dežurnog krivca, konstatuje predsjednik Srbije. I u potrazi za krivcem i oni, baš kao i neki u Srbiji, stigli su do onog koji je glavni uzrok njihove palanačke bede. Stigli su do Srbije budućnosti, do jake, uspešne, moderne zemlje koja drži do svoje reči, koja nikom ne preti, koja hoće mir, koja voli i ume da radi, a ne da ratuje, koja nikoga ne mrzi, koja želi da pomogne, koja želi sva prava za sve ljude bilo gde na Balkanu. Do takve Srbije su stigli zato što ona ruši mit, zato što je previše toga mitološki usađenog uspela da promeni. I sada zamislite razmere njihove panike kada znaju da su takve promene suprotne učmalosti i ustajalosti Palanke nezaustavljive i da nema tog plota preko koga neće da pređu. To ih plaši najviše, i one s ove i one s one strane naših balkanskih plotova, piše Vučić za Blic i dodaje da to što je počelo, to novo vreme, nova era za čitav Balkan i za Srbiju, ukida njihove plotove, te da je to vreme u kojem svako može nešto dobro da dobije, da ima koristi. Upravo zato, zaključuje svoj autorski tekst predsjednik Vučić, najlekovitije za Srbiju bilo bi da Srbi i Albanci makad postignu dogovor i reše svoje probleme zauvek.